Stefan me je udario i ja sam pao s biciklom. Kaži mi, jesi očekivao uopšte da će dobijete novi bicikl? Pa, jesam kad si mi obećao, ali i onako. Sećate li se ove priče? Bratislave, noga mora da ide, ne odjeli noga, ide glava. A život je, kaže, od sat i po do dva. I ja se setim za njih, počeo sam da plačem. A reci mi, Milena, šta bi ti volila da imaš? Pa, najviše tako biciklu. Idem kod deke, a on nije dobro sa oko, pa mu stavljam mast. Ali danas novi postaju java. Gde si, Milena? Ćao, sve su lepe, ovo najviše. Ovo je bicika za Milenu. Evo, tu su bajsevi na krovu. Bukvalno su dobili novu kuću, totalno sređenu. Jovana izabrala ovu biciklu narandžastu. Neka je sa srećom. Ja sam i rekao i malo pre, one ne su imale kao ostala deca. Znači, kakve da su, ja sam srećan i presrećan. Hvala World of Warships na sponzorisanju ovog videa. To je vrhunska taktička igra u kojoj upravljate velikim istorijskim brodovima i ratujete. Također možete igrati sa prijateljima u timovima. Tu su predivne mape i preko 400 brodova, a od sada je igra dostupna i na konzolama. Registrujte se putem linka u opisu klipa i dobijate paket vredan čak 25 eura. A paket sadrži 200 dublona, 2 prejaka broda, 20 Rachel Spire Camouflage, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium akaunta. Važi samo za one koji se prvi put registruju. I samo da vam napomenem da klikom na link u opisu ovog klipa direktno pomožete meni i mom kanalu, praktično mojoj egzistenciji, tako da ljudi, hvala vam puno, vas ništa ne košta, meni puno znači, igrice je besplata, tako odite, cepite, možda vam se i svidi. Brzo klik na link u opisu, znači nemoj da vas sanjam. A sad idemo u nastavak klipa, čas! Danas snimamo jednu neverovatnu priču, kao što vidite na stanici Niš Expo smo, putujemo za Leskovac, idemo da obiđemo Bratislava, verovatno ste ga videli i upoznali u prošlom klipu ako ste gledali. Evo, hvatamo put pod noge, izlazimo iz Niša, idemo do Leskovca. Mnogo mi je drago što ste podržali ovu zdravu priču, našu organizaciju Humano delo, bukvalno imamo najjači humanitarni sadržaj. Kao što vidimo, naš bus Niš Ekspres. Idemo do centra da vidite kako izgleda centar. Nastavljamo priču sa Bratislavom. Neverovatan čovek, toliko dobro energiju ima. On je inače preko noći ostao bez noge. I zašto ovo sad pominjem? Javio mi se naš poznati fudbaler. Dosta novina je pisalo o njemu. U pitanju je Miloš Vuković iz Austrije, koji je želeo u sklopu organizacije Focus for Real da donira novac i da danas obradujemo Milenu i Jovanu sa dve bicikle. Da usrećimo njih dve. Dobili smo donaciju od 300 eura. Ono što mi je plan, vodimo ih danas u jednu prodavnicu bicikla. Sada zovem Bratislava, oni dolaze za nekih 20 minuta, pa mi ćemo do tad nešto da čalabrcamo da ne budemo gladni. Bukvalno su dobili novu kuću, totalno sređenu, tako da idemo da vam pokažemo i kuću. Kako ste kreativni svaka čas? Sve kaže malečka, lele golema, a ukol kaje, ćevapčiki. Ovde samo treba dođe da se jede, evo pozdrav za vas, postavljam da ste vi vlasnik, tako. Evo, dođite u Big Dedu da jedete. Evo ljudi, u Biftiku se nalazimo. A nisam znao da je Biftik niška firma. Evo, pozdrav od vas. Pozdrav! Odlično, hvala. I upravo smo izašli iz Bifteka, kupili smo 3 pljeske za mene i 2 saradnika. I sada da jedemo, Bratislav me zvao, oni su upravo krenuli 3 pljeskavice kasnije. Evo, susret sa porodicom Stanković. Gde si gazda Bratislave, znači... Brate moj, kako si, brate moj? Jeste dobro? Jeste, super. Odlično izgledaš, a mogu ti kažem. Hvala. Podmlađeno nekako. Podmlađeno. Da, da, da. Sve dobro. Ćao. Gde si, Milena? Ćao. Šta radiš? Pa evo. A vidim kako si sreća sad. Nova kuća, Milena i Jovana da izaberu bicikl koje žele, može? Da. Konačno da možeš deku da obiđeš novom biciklom. Da. Postaćemo ljudi da uporedimo njihove stare bicikle sa novim, da vidite šta su vozile, znači stvarno zaslužuju i mnogo više. Tako da, hvala puno, vidit ćemo, možeš je i u prodavnici da nam spuste cenu. Evo ga za Bratislava upada u kola. Znači, ulazimo u kola, idemo sada, moramo, što se kaže, od dva troška, pošto nismo baš motorizovani. Idemo ljudi do radnje sada da vidimo te bicikle, tako da ostanite do kraja. Ajmo. Jedna vožnja kasnije. Okej, okay, evo, zgazda, brate, samo približavamo se. Sećaš se si čerke od ovim? Jeste, jeste, jeste. Kako nisam? Jel one nisu imale to? Evo ga tu čovek. Evo ovde smo sa gazda Miroslavom, prodavnici Power Bike. Drago mi što smo se upoznali i moram odmah te pohvalim, stvarno izgleda odlično radnja. Izgleda onako baš svetski. Ja sam vam vrlo zahvalan što daću sve od sebe da ljudi budu zadovoljni i da cena bude prihvatljiva. Koliko god nama to znači, stigao je ostatak ekipe. Hoću da vidim njihove reakcije, znači kad uđu i kad ugledaju bicikl, vidim kako će da... Jovana, kao strahu, te ovo, te ono, ova nekako slobodna, razumeš li? Jeste, pa da, Jovana s nama nije tela priča još prvo. Srmuje se, ja mu kažem, pa nema potrebe. Kad sam nogu isekao nos motorku i kad sam je šio sam, da, i kažu, brate, bravo, ti si car, legendo, kako si mogo to? I motorka mi ispala iz nogu, evo mogu i da pokažem, da vidu ljudi, i motorka me je tu isekla, došao sam kući, uzeo sam iglu i konac i zakrpio to i sam. I sam si zašao? Sam. Znaš na kog me podsećaš? Na Ramba, on je to, znaš kao ono kad, u onom filmu, kad ga rane nožem i
i on sam šije rane. Da. Otišao sam ponovo u šumu, pukla noga, koje da radim? Konac i iglu i krpi, ši. Znači, evo je ta radnja i sada vidimo šta ćete vi tu izaberete. Ja sam Miroslav. Kako Milena, Jovana. Služaj, ono kažem, znači, nemoj se stidimo danas. Opušteni smo, pričamo, zezamo se, družimo se. Ajmo, izvolite. Milena, ti sviđa ova bicikla? Može. Malo si je prerasla, a? Malo samo. Ajmo da vidimo šta to gore ima. Power bike. Ja ne znam prvo šta mi da gledamo ovdje, šta je zapravo za vas. Kako ti se čini? Puno baš, prelepo. Hoćeš sve da kupimo. Kaži mi, se očekivala uopšte da će dobijete nove bicikle? Pa i jesam kad si mi obećao, ali i onako. Nisi baš verovala skoro. Da. Eto, to sad ne je bilo kakve bicikle, nego kvalitetne bicikle, nove. Ti, Jovana, kako ti se čini ovdje? Lepo. Nije loše, a? Za vašu visinu. Vi vjerovatno imate 12-13 godina, a? Da, ja imam 12. Pretpostavljam da volite roze. Skinut ćemo ovaj model. Kakav spajs, čovječe, meni se sviđa. Ovaj bicikl Cayman, to proizvod je Planet Bike, se zove iz Beograda. Treba samo sedište da spustimo. Slobodno negdje. Dođi, Savo. Supoznamo, ja sam Čika Marko. Zdravi. Kako se zoveš, ti si? Ja sam Sava. Sava? Da. Kako lepo ime, ličiš na tatu, ej. Stvarno liči. Hoćeš da se upoznaš s drugaricama, ona je Jovana i Milena. Tebe samota sad malo, a? Se pozdravio, ne. Pozdravi se s Jovanom. Eto, Jovana. Sava, voziš ti neku biciklu, kaže mi? Da. I imaš biciklu? Da. A znaš da voziš dobro, a? Pa, vozim brzo. Brzo voziš? Mami biciklu. Kaže mi, imaš pomoćne točkići ili... Vozim sa velike gume. To je inače 26 inča, točak. Bicikla namenjena za odrasle osobe, ali su ramovi malo manji. Ovdje imate sad narandžastu sličnu traku. Gdje one da gledaju, pa one da bace oko na taj ta boje, ti kažeš? Sve što vidite ja ću dodatno skinat. Odlično. Pazi, samo pazi si. Za razliku od njega, on nema Shimano menjače. Sa koliko brzine imaju jedan i drugi? I ova je lepa bicikla. Za sve imate 2 godine garancije. Sad ona ima nulti servis, da kažem. Jest, toga... kontrolni posle mjesec dana. Inače dobit ćete od nas gratis prednje i zadnje svjetlo i blatobrane i dobit ćete popust naravno za biciklu. To... Jel ima nešto da vam se svidjelo? Najviše ova boja. Ta roza? Da. Da, bukvalno ovo je dobro. Ti kad ideš neku da obilaziš, kaže mi, kakav je put? Imaš ono dosta zemlje, ali da, nije pa, asfalt. Pa ima da... asfalt, ali više ima zemlja. Jednostavno je za održavanje. Dobro, znači ti si već odlučila da ćeš to. Dobro, i ovo da pitamo. Koja se tebi sviđa? To je isto takva. Isto takva ćeš? Mm-hmm. A čekaj da boja da bude... Ne znam, malo drugačije. Baš su lepe boje. Bitno da su kvalitetne bicikle, tu nema greške. Hoćeš da pogledati ovdje što je? Hoćeš tu? Baš te lake za saradnje, znači brzo se dogovorimo. Jovana izabrala ovu biciklu, narandžastu. A ti se sviđa? Da. A ti Milena si izabrala ovo, znači da. Posle nema da kažeš, ne sviđa mi se ta, znaš. A sve su lepe, ova najviše. Hoćeš da sedneš da probaš da vidiš da ti odgovara samo? Je li im to okej veličina? Ajde, taman moćeš i duže da ih koriste. Kako su ti utisci? Dobri. Jedva čekaš da probaš, a? Da. Znači izabrali smo bicikl. Šta će ti da kažete povodom ovoga? Jeste sreće što će ćerka dobiti? Jeste, srećna sam. Znači sad će moći deku da obilaze lakše. Znači, okvirno cene za njih, da, to znači, ćemo da vidimo. Bicikli će vas koštati po 18.000, po bicikli kažem. Mislim da je to sasvim dovoljno sad za jesenje ove prilike. E onda kasnije ako krenu da voze, ako se zainteresuju, može flašica za vodu i brzinometri eventualno. Jel imate još nešto što bi od tih sitnica, kaže mi to, znači slobodno, jel? Pa svetlo. I još nešto? Ne znam. Znači bitno da mi sad imamo bicikl. Imate u ponudi ono što ja svakodnevno u svojoj rutini imam, a to su tegovi. Čekaj da vidim koliko ovo kila, čovječe. Ovo je teško. Ovdje ima neki 15 do 17 kila, ali da? Ako nekome treba nešto fitness opreme, čak i to ima. E ga zabratio sam se sigurno smorio dok nas čekao, pošto smo mi pola sata. Ma bili. nisam Marko, nisam da. Se smorio, brate. A ti sad nemaš predstavu šta sam oni zabrali, da? E, ne znam, ne znam. Sad. Nemoj tati da otkrijete šta ste dobili, da ćete mu se dopadno. Pa kako neće, ja sam rekao i... Iba ti sad ih vidiš. Ali ne mogu da izađu. A te, treći spat, nemoj bolje sad. Ne mogu da izađu. Bolji posao. One ne su imale, kao ostale deca. I kakve da su, ja sam srećen i presrećen. Ajde, gazda Miroslave, hoćete neko zvonce? Možda dohvatiš? Hvala. Manje šareno. Tebi je narandžasta boja, znači pandu isto ko seka. Može. Može, ja? Jo, nisi sve sviđa, ona... Uopće se ne buni, znači... Ne. Skromna deca. Da. A ne, ona je stidljiva malo, znaš. Dobro, fino, radi ispravno, dobro su zvonce, odlično, neočekivano bilo. Ok, eto, što se kaciga tiče, ako bude još donacija, svakako možemo da ih obradujemo još nekom dodatnom opremom, ćemo da probamo tamo na licu mjesta. Da. Jedva čekaš, a? Da. Cena bicikala je koliko? 18.000, odnosno dobili ste 10% popusta i prateći opremu gratis 750 dinara i u setu. I također da svetla koja su dobro kvaliteta, sa LED diodama, dobijaju 2 prednja i 2 zadnja. Hvala vam puno na tim poklonima, eto, vi ste uradili jedan humani gest, tako da
ste nas malo počastili. Sad idemo ljudi da platimo to i vadimo karticu. Evo ovo su pokončići, dva bratobrana i dva para svetala. Dakle ljudi, s ponosom hoću da vam predstavim na čemu sam radio sinoć. Donacija. Kao što vidite i novi logo humanog dela, znači više nismo ono crveno HD što me svi smarate. Dakle, ovaj posao koristimo kada doniramo nešto i jednostavno treba da se čuje za humano delo. Ima dosta nažalost ugroženih porodica, tako da molim vas da nas podržite. Deca zapravo nemaju uopšte kupatilo, nemaju hranu i tako dalje. Humano delo tu nastupa da im promeni život. Ok, tako da sad smo na ulazu u radnju. Sa gazdom Miroslavom ubacujemo bicikle ovde. Sve ja sam nešto snimam, a niko ti pomogne. Daj nešto da uradim. Ovo je bicikl za Milenu. Ajde, gde ćemo to gore, misliš? Da, ja ću da... Eto, znači Milenina bicikla već na krovu. Znači idemo da iznenadimo Milenu i ovo, no? Da. Bez tebe ne možemo nikako. Evo, tu su bajsevi na krovu. Znači Shimano oprema, kako se sve sija. Znači novo, ganc novo. Bicikle su na krovu, spremne, idemo sada, znači prvi put u mom životu da radimo neku ovakvu akciju, znači presrećan sam, stalno sam presrećan. Želim ovakvih puno akcija da organizujemo, ajmo zajedno da se uključimo, jer zajedno možemo mnogo više. Evo tu je sa nama najmlađi član ekipe, a to je Sava. Gdje si se udario? Bio sam na putu s mamom, pa Stefan me je udario i ja sam pao s biciklu bez beru. I idao mi je krv. Stvarno? A da. Baš si se udario, viš koliko ti je ovaj? Da. Kad se udario? 5-12. Pa sutra. Pa za to mi treba kačika. A nemaš kačiku? Da. Ne. Sad idemo da nađemo nešto slatko da kupimo, da se počastimo. Ne možemo da se odlučimo šta da kupimo, znači ovdje imamo neke torte. Evo smo ispred Lidla, znači uz bicikl jednostavno ide i neko slatko iznenađenje. Uzeli smo jednu tortu, imamo jedan sladoled, tako da eto to su neke male stvarčice. Jedan negazirani, jedan gazirani sok, da ih iznenadimo i nekim slatkišima, to nam je poenta, ajmo sad. I uzeli smo Savi kofnu pošto je ogladna. Ovdje dokumentacija, kačit ću vam račune, sve da vidite transparentno javno. A sad brzo žurimo, zajedno s biciklama idemo do Donje Slatine da uručimo ovo napokon. Eto tu smo ljudi, bicikl, znači stižemo. Ajmo. Gledaj ovo, brate, gledaj, znači i Sava, znači Sava jedva čeka. Ajde, upadaj! Idemo, bicikle, ajmo! Neka je sa srećom! Gle ovo, brate! Sve namešteno, vam! Sve, samo da sednete, vozite! Da, ali Joka sad ne može baš da vozi, ne mogu da opšte potutepala sam se. Nagazila je na ekser i... Stvarno? Taban kad... Pa te boli? Malo, ono koji. Samo kad gazim. Pa dobro će ti pođen. Ako ne možeš, nema veze. A ti ćeš da probaš igra? Da. De, ti da ne voš bicikle. Ajde, Savo! Lepa, ta kofna ti je pala dole, nemoj da jedeš. Samo be, ti sve ručkaš, baš te briga. Ček da pomognemo se. Znači možeš sama. To je za Jovano, Dojona. Jovana, evo. Evo vidi drugi bajs. E pa vidiš kako izgleda, da? Ekstra. Ček sad prvi put vidiš bicikl. Prvi put, brate moj. A, jel dobro? Ekstra. Da oceniš kao stručnjak. Ekstra, e, nemam reći, brate. Radi. I za Milenu roze. Možda probaš, a? Ajde probaš, evo znači svečano prvi put. Zajedno. Ajde. To što se tako ne vidi. Ajmo Milena, ubaci u prvu. Ovo je Joko. Aj ti nije nisko sedište? Ne, nije. Super, a? Da. Mnogo lepa bicikl stvarno. Ne, lepo. I viš ovdje imaš da te štiti od blata kad ideš ako je kiša i to. Tako da eto ljudi, šta možemo zajedno da postignemo. Ovo je samo jedan mali primjer. Jao što mi je drago, znači jeste nije neka mnogo velika stvar, a opet njima je to... Kako da? Njima je to da. Sreća. Kako se tebi sviđu bicikla, kaži ti meni, jer su lepe? Ja ne mogu ove da vozim. A teo bi da voziš? Da. Aj bi mu dala ti da odvezi neki kruga? Da. A šta ako padne? Ja bi mu dala, ali pošto je mali sad. Na njegovu odgovornost, znači? Da. A ja sam još polastao. Ja, mnogo je sladak, znači. Mogu i da podignem prste. Da podigneš prste, kako to? Ne pomaj. Ajmo unutra. I baš slatko. Baš ono kao što ti htjela. Što sam ti rekao, zašto je ova posebna priča? Čovjek koji mi se javio da donira da. Je čovjek koji se poistovetio s tvojom pričom, zato što je on doživio isto s nogom kao i ti. Da. I saobraćaju na nesreću i da mu se život preokrenuo u trenutku. Kad je vidio tu priču, odmah je poželao da se uključi. Ako ste prošli sličnu situaciju, da vas osnaži ova priča, da shvatite da niste sami, da to brate sam najbolje znam. Da se zahvalimo čovjeku koji je donirao bicikle. Milena i Jovana nam pokažem nešto. Nisu bicikle tek tako, znači mora nešto tu da padne slatko, ali da? Dakle, šta mi ovdje imamo? Sokčić, gazirani i negazirani, imamo sladole da se natopi, imamo tortu jednu. Može, počastimo, a? Može, pa kako ne. Taman da sednemo ovako da proslavimo za te bicikle. Tako da evo izvolite, to je sitnica, pa ćemo u ponedjeljak da se vidimo. Hvala, Marko. U ponedjeljak ćemo znači da dođemo i da snijemo nešto posebno. Vaš. A u narednoj epizodi, kao što vidimo ovamo u daljini, nova kuća. Znači ovo je nova kuća, a tako? Posle ćeš da nam pokažeš lepo sve, može? Može. Da vas podsjetim samo, igrica vas čeka, tako da kliknite na link u opisu ovog klipa, meni ćete puno pomoći, vama je to besplatno, tako da hvala vam puno i vidimo se u narednom klipu. Ćao!